Lome se branici, felne pucaju gume i po suvom, a kada padne kiša nemoguće je videti koliko su duboke rupe u koje upadaju automobili. Zbog blizine otpada, ovom ulicom stalno saobraćaju teški kamioni, ali ipak pešacima najteže. Kad padne kiša, tu ne može se prođe. Ne mogu ni deca da idu u školu. Ljudi ponekad se desi da se zaglave, pukne im guma. Znači, svašta se događa. Tako da to mora što opet da se reši. A je li nekada bila rešavana? Pa prvi put kad je bila asfaltirana i to je bilo to. Kada je to bila? Nekih 5-6 godina. Valjda. Tako nešto, prilike. A već 3-4 godine imate problem. Šta to znači? Da, od početka nije bilo dobro. Pa verovatno, verovatno. Ulica je relativno skoro rađena i niko nije očekivao da tako brzo propadne. Na to su uticali teški kamioni čiju nosivost bi morali da proveravaju oni kojima je to posao, kaže Stojković. Izgradnja ulice Pana Đukića nije bila u nadležnosti direkcije, niti su oni bili nadzorni organ, već javno preduzeće Putevi Srbije. Ulica Pana Đukića je prema informacijama iz direkcije rađena 2006. godine. Ona je rađena u paketu sa ulicama Kraljevića Marka i Strahinjića Bana iz republičkih sredstava i direkcija u toj investiciji nije učestvovala ni u delu investiranja ni u delu nadzora. Na bazi zahteva građana koji se javljali direkciji da je ulica u jako lošem stanju, službe direkcije su izašle na terenu i utvrdile da nekih 300 metara ulice treba da se popravi i da to košta oko 7 miliona dinara, što podrazumeva jednu ozbiljnu investiciju i u ovom trenutku direkcija nije u mogućnosti da građanima izađe u susret. Ono što smo praktično pokušali jeste da smo se obratili aktoru da nam pomogne, koji izvodi rade na ovom terenu i koristi tu deonicu za kretanje svojih vozila. Očekujemo neke odgovore, neke, da kažem, i veze smo pokrenuli preko odgovornih ljudi tamo, ali sve što može direkcija ovog leta da uradi da pomogne građanima je eventualno da skine tamo nanose koji postoje od teških vozila i da kako tako šljunkanim materijalom uredi ulicu za kretanje. Inače, prosečna starost i izdržljivost jedne kompletno urađene ulice je najmanje 15 godina. Čak i da je nakon tog vremena potrebna rekonstrukcija, ona bi bila delimična. Uređuje se samo gornji sloj asfalta, a ovde bi, po svemu sudeći, bila potrebna kompletna rekonstrukcija.